Dragi slušalci, dobrodošli u radio emisiju Krug na srpskom jeziku. 60 minuta u Krug razgovaramo o umetnosti, kulturnim dešavanjima, sportu i razonodi. Sa vama u Krugu večeras Tanja Radović, Jovan Arsenijević i Violeta Aleksić. Dragi slušalci, dobro veče i dobrodošli u Radio Krug. U narednim minutima informisat ćemo vas o kulturnim događanjima u Švajcarskoj i celom svetu, a sve to uz dobru muziku. Slušate nas na talasima kanala K. Program emitujemo na frekvencijama 94,9 MHz, područje Baden-Wettingen 92,2 MHz, područje Zofingen-Olten 103,4 MHz. Pratite nas i na internet stranici www.kanalk.ch, kao i na našoj internet stranici www.radiokrug.ch. Naravno, pratite nas i na Facebook stranici Radio Krug. Iz kruga, o krugu, u krug. Uživajte! Es ist Sonntag, kurz nach der 7. Ihr gehört die Sendung Krug, der Kreis ins serbische Sprachlife aus den Kanal K Studios in Aarau. Während der restlichen 58 Minuten informieren wir Sie über die Kulturereignisse, Kulturleben in der Schweiz und aus der ganzen Welt mit interessanten und spannenden Berichten. Natürlich auch mit interessanten Gästen live im Studio oder live eingeschaltet, mit eingepackt, mit ganz guter Musik. Ihr empfangt uns über UKW, Aargauer Mittelland 94,9 MHz, Region Olten-Zofingen 103,4 MHz, Region Baden-Wettingen 92,2 MHz oder übers Internet www.kanalk.ch oder www.radiokrug.ch. Und besucht unsere Facebook-Seite unter Radio Krug. Sendung zusammengestellt für heute Abend: Violeta Aleksić, Tanja Radojević, aus Belgrad Nenad Bošković, Miroslav Dinić, Ljiljana Crnić, Ivana Nikolić und mein Name ist Jovan Arsenijević. Kanal K, da bleibt man dran. Kreativna razmena umetničkih grupa. Svetom u krug. Nedeljom i utorkom na kanalu K. Vaš Radio Krug. Dobar savjet od uvek je bio zlata vredan. Dobar plan je temelj svakog posla. Uspeh se zasniva na vrednom radu, a dugogodišnje iskustvo stvara poverenje. Takav oslonac svi trebamo u životu. Dugogodišnje iskustvo kompanije Express Consulting AG pružit će vam potrebne savete o računovodstvu, o osnivanju kompanije ili o poreskoj prijavi. Tim iskusnih i visoko kvalifikovanih stručnjaka pronaći će najidealnije rješenje za vaše poslovne potrebe. Kompanija Express Consulting AG pomoći će vam da vaši problemi postanu prošlost. Pronađite www.expressconsulting.ch ili se jednostavno obratite na telefon 044-203-0487. Naravno i putem maila info@expressconsulting.ch. Express Consulting AG, na pravom ste mestu. Kreativna razmena umetničkih grupa. Krug od uvek je davala samo najbolje rezultate u međusobnom umrežavanju u celom svetu. Tako se rodio Krug. Radio Krug. Dobro veče, drugari, dobrodošli u emisiju Radio Krug. Evo nas opet sa vama u krugu dobrih vibracija. Od večeras, kao što ste čuli, ćemo često slušati u našim emisijama i džinglove. Čuli ste dobro poznat glas kolege i urednika Radio Mosta Bobana Jovanovića, kao i autorsku muziku velikog Kokana Timuševskog. Ovo je bio novogodišnji poklon našoj emisiji, je li tako? Tako je, hvala, hvala, hvala. Od naših kolega sa Radio Mosta, šta da kažem, mislim, hvala vam, dragi ljudi, velika nam je čast i ogromna radost što ćete nam ulepšati emisije. Baš tako. I kao što znate, svake srede slušat ćete reprize naših emisija na talasima www.radiomost.net, tako crtamo mostovima, u krug, radioplanetu,
Tako da, ponova za nas neko zove. Večeras je od samog početka emisije, ne znam, ali još kao u putu smo mi. Radio stanica. Da. Super, super. I večeras vam obećavamo dobar provod uz kanal K i vaš Radio Krug. Pre par nedelja ugostili smo Lena Lazića. Tada nam je gotovo premijerno pokazao probnu knjigu, je li tako? Međutim, desilo se da je umeđu vremenu izašao prvi primjerak i mi ćemo imati čast da je premijerno, onako još uvijek miriše na farbu, još uvijek onako euforično. Smo razgovarali malo pre sa našim Leonom, Savije, ono sreća što je knjiga stigla, a reći ćemo vam i nove ideje u vezi čitave te stvari. Očekujemo Leana oko 19:30. Naime, da. Desile su se neke male neželjene stvačice u toku puta. Ja se nadam da su momci dobro, ali eto, čekamo ih u 19:30. A nakon toga putujemo za Budimpeštu, gde nas čeka profesor dr. Dragan Jakovljević. Sa njim ćemo razgovarati o njegovom novom naslovu, kao i o kulturnim dešavanjima u Mađarskoj. Podelit ćemo sa vama aktualne vesti iz umetnosti, sporta i razonode, ali ćemo morati, kao i u svim dosadašnjim emisijama, dotaći i neizbežnu temu COVID-19. 60 minuta iz kruga, o krugu u krug, o umetnosti, sportu i razonodi. Za vas program pripremili Tanja Radojević, Jovan Arsenijević, Miroslav Dinić, Ljiljana Crnić, Dejan Grujić i Violeta Aleksić. Ostanite sa nama jer ste na pravom mestu. Dobroveče vam želi vaš Radio Krug. Naš dragi prijatelj, profesor dr. Dragan Jakovljević, koji živi i stvara u Budimpešti, je čest gost Radio Kruga. U prošloj godini razgovarali smo o mnogim kulturnim dešavanjima, kao i o njegovim književnim delima. U novoj godini želili smo da se osvrnemo na njegov posljednji naslov, ali da čujemo šta se na polju kulture dešava u Mađarskoj. Odmah posle muzičke pauze ćemo se čuti sa našim i vašim Draganom Jakovljevićem. I evo nas u Budimpešti, a tamo nas čeka naš Dragan Jakovljević. Da li se čujemo? Halo, halo. Da, čujemo se, dobro večer. Pa kako si, Dragane? Pa dobro, hvala. Evo, praznici su prošli. Neki su zapravo prošli, a neki slave se bliže. Negde smo na sredini tog svečarskog perioda zime, pa evo, ja pauziram malo. Odmaraš se, ali tako? Evo, koristimo na samom početku razgovora priliku da ti čestitamo novu godinu, sve moguće praznike i da ti se ostvari sve što poželiš. Eto, tako najbolje. Hvala lepo, hvala Violeta, ja tebi i Tanji, svim saradnicima Radio Kruga, naravno i vašim slušalcima, želim takođe ostvarenje, ne možda svih želja, jer kažu da ne treba baš sve želje da nam se ostvare, nešto tako neka ostane i za idući period, ali u svakom slučaju ono najvažnije je da budemo zdravi i da budemo dobro raspoloženi, to je najbitnije. Tako je, na prvo mesto zdravlje, to nam sada najviše treba, a onda ćemo sve lako. Moramo da kažemo našim slušalcima koji eto se prvi put večeras uključuju da je tvoj stvaralački rad zaista dugogodišnji, 12 naslova iza tebe prošle godine. Ja mislim pri kraju godine se izrodio još jedan koji se zove kako? Koji se zove Priča iz ogledala. Ja sad ne znam da li da odajemo tajnu ko je bio kum, odnosno kuma. Ma reci, reci treba reći. Pa evo, ja sam se, da odamo tajnu malu našim slušalcima, ja sam se dvoumio između nekoliko naslova i pošto naravno uvijek sam subjektivan kad odlučujemo naslovu knjige ili bilo čemu što je vezano za mene, naravno potražio sam od Violete savet i ona se odlučila upravo za ovaj naziv knjige Priče iz ogledala i mislim da je to zaista pun pogodak jer su oni koji nisu pročitali knjigu, a koji su došli do informacije da je izašla, odmah su me pitali a zašto Priče iz ogledala i tako dalje, dakle malo intrigantan naslov očigledno. A sad ću da ti odam jednu tajnu. Tog naslova ne bi bilo da se nas dve nismo domuđavale i upravo je. Možeš slobodno kažeš da je Radio Krug krstio tvoju knjigu. Slobodno reci. Tako da, ali svidilo mi se. Da, da. Da. Kad kažem Violeta, podrazumevam pod tim imenom i Radio Krug, jer ta dva imena su nerazdvojna. Tanja Violeta, jednako je Radio Krug. Bravo! Znaš kako, mnogo nam je drago i kaže neki ljudi, pa ne mora to da se pominje, treba pominjati, treba. Na taj način širimo u stvari dobre vibracije, a možda damo nekom ideju da isto tako radi.
Tako da smo mi srećni što Radio Krug je već drugo krštenje imao na polju umetnosti. Grupa Ruljo je nazvala svoj album po jednoj pesmi našoj, a evo drugi naslov, drugo ime, kumče što se kaže, priče iz ogledala. Dragane, eto da podsjetimo naše slušaoce, ti si poreklom iz Kragujevca i potomak književnika Milice Mirjam i Stevana Jakovljevića, i u rodnom gradu je sve počelo, je li tako? Pa da, u rodnom gradu je, što se mene tiče, a i što se njih tiče, u našem zajedničkom rodnom gradu je sve počelo, pošto su i oni Kragujevčani bili. Dakle, još nekih davnih dana dok sam bio aktivni član književne omladine tadašnje i sekretar, to su bili neki prvi pokušaj, pa i organizacija, i na planu organizacije takođe, zato što je tada književna omladina, za razliku od ovog sadašnjeg perioda, bila vrlo aktivna i u organizaciji nekih kulturnih dešavanja u Šumadiji, a sve se nastavilo evo u Budimpešti, dakle, od negde od 1995. pa evo traje sve do današnjih dana. Radio, televizija, knjiga, to je nekako ispisalo tvoj životni put. Odakle ljubav prema svim tim stvarima? Pa da, ukratko, pisana reč. Mnogi, ako pitate novinare, iskusnije urednike, oni će se nekako sa nevericom, bit će malo skeptični prema toj kombinaciji književnost-novinarstvo, to i ti, Violeta, svakako znaš da književnosti nema mesta u novinarstvu. Dakle, ništa što nije brzo, kratko, jasno, koncizno, sažeto, nema mesta u žurnalistici, tako da sam ja svestan toga, naravno. Ali to su neka moja, evo, dva, da kažem, dva lica ili dva izdanja jedne iste osobe. Kad se malo, možda ne umorim, ali eto, kad želim da se udaljim od novinarstva, onda se posvetim nekim drugačijim pisanim formama, tako da tad do izražaja dolazi književnost i obrnuto, naravno. Tako da u mom slučaju je ta kombinacija, čini mi se, plodotvorna, pre svega zato što se ja bolje osjećam tada, nekako sam sveži, onda se sveži i vratim onom drugom. Tako je. I obrnuto, i ne bih rekao da se to sukobljava. Mada ima primjera i da... Gde to može da uraz... Drugo, da, i tada ne bude uspješan ni novinar, ni pisac, ali ja se čuvam toga, hvala Bogu. Znaš šta, kad uspeš u životu da odvojiš nekako grane umetnosti, onda je lakše raditi, ili se toga ima ili nema. Priznaćeš da je to tako. Tako da, ako je neko predodređen samo za jednu granu umetnosti, bolje neka se fokusira na to, a ostalima, Bože moj. Ali da kažemo još jednu vrlo bitnu stvar. Ti si, dajući prednost samostalnom životu i shvatajući da se u stranoj zemlji pruža šansa da se proživi još najmanje jedan, kao što pisac doživi tu neku inspiraciju u stranoj zemlji, i ti si iskoristio sve to, otišao si iz rodnog kraja, roditeljskog doma, i danas predaješ grupi predmeta iz oblasti istorije srpske književnosti i kulture na smeru za srpski jezik i književnost Državnog univerziteta Etveš Lorand. To smo takođe govorili kada si imao promociju tvoje knjige kod nas u Švajcarskoj, i neki tvoji prijatelji iz tog vremena su se pridružili na toj promociji, pa su i oni imali reč dve da kažu u vezi tog perioda. Sećaš se? Jeste, meni je bilo vrlo drago, zaista, što je to neplanirano se zapravo pretvorio taj događaj u neko multi, ne samo multimedijalno, nego i multijezičko veče, zato što su se tu čuli i srpski, i mađarski, i malo i nemačkog, što je meni bilo vrlo interesantno. Nadam se da je i posetiocima, s obzirom da je to bilo i nekih Mađara, mojih prijatelja, i vaših prijatelja sa nemačkog govornog područja. Tako da, evo, ja se nadam da tu praksu i dalje, barem povremeno, možda sad zbog korone ne, ali da praktikujete, jer čini mi se da je to vrlo interesantno ljudima. Da, kako da ne, na više jezika. A tvoji naslovi su stvarno i prevedeni na nekoliko jezika. Ja mislim da će se to dogoditi i sa ovim poslednjim naslovom. Pa da budem iskren, ne mogu ništa da obećam, sve zavisi od toga
od izdavača zapravo, sa obzirom da izdavač nije u Mađarskoj. Mm-hmm. Pitanje je dakle srpski jezik, ali jedna, eto na moju žalost, ne znam da li na vašu, sada strana zemlja nama, dakle inostranstvo, Crna Gora je u pitanju. Mm-hmm. Ja Crnogoru, nisam Crnogorac, ali je ne doživljavam kao neku drugu zemlju i mislim da će tako i ostati. I tamošnje Srpsko nacionalno vijeće Crne Gore, dakle krovna organizacija srpskog življa koji živi u Crnoj Gori, me je praktično u dogovoru sa njima, neću da kažem zamolila, ali javili su se da potraže neki moj rukopis, s obzirom da su imali jedan projekat prošle godine koji je podrazumevao objavljivanje književnih dela po dvoje autora iz svih zemalja našeg regiona. Uh-huh. Tako da je to i na mene pao taj izbor što se Mađarske tiče. Ja sam zaista srećan što je to prvi put u Crnoj Gori se pojavila jedna moja knjiga koja obuhvata 20-ak priča, dakle proza je u pitanju. A s obzirom da me crnogorska publika ne zna baš toliko, čini mi se da nismo imali prilike do sada da se družite, ani da izdamo svoje tamo. Da. Ja sam u tu knjigu uvrstio i odlomke nekih mojih ranijih dela, naravno ne preduge, da ne bi bilo preobimno to delo, ali tu su i odlomci iz Čapata vremena i takođe iz romana Tajne Pavlove ulice. To je jedan manji deo, ali veći deo knjige su potpuno nove pripovetke. Što znači da bi trebalo razmišljati u pravcu onog druženja koje smo pomenuli malo pre, pa da mi to obnovimo ovako čim situacija bude bila, jel tako, nego kad smo kod štiva dok si još u toj temi, daj da pročitamo neku pričicu iz ogledala, da vidimo šta će da nam kaže. Evo, ja sam se ovoga puta odlučio za priču Sinajski san, koja je nastala dosta davno, neke 2010. godine, ako se ne varam, mm-hmm. upravo na Sinaju, u Egiptu, kao što sam naslov kaže. I evo, pročitat ću, ona je vrlo kratka, par minuta će mi biti dovoljno, ja mislim. Na pustoj i peščanoj plaži, dok se sunce spremalo da snažnim ritualnim zamahom svojim crvenim plaštom obznani smira i još jednog letnjeg dana, dvoje ljudi završavahu svoje delo. Činili su to s toliko pažnje i ljubavi da na trenutak pomislih kako će svoj zamak posuti nekom meni nepoznatom tečnošću i poneti ga sa sobom, kao božanski dar tog neponovljivog predvečerja. Ali zašto ga onda grade baš tu, na mestu koje svakog predvečerja postaje morsko dno? Za koji minut ili sat, njihovo delo satkano od mašte, ljubavi i soli ovoga sveta, ležaće na tom dnu, sjedinjeno s milionima peščanih zrnaca. Voda će bez sumnje zatrti svaki trag njegovog postojenja. Zatrti? Okrenuo se iznenada čovek i pogledao me. Ne, prijatelju, dogodit će se upravo suprotno. Plima će obznaniti naše delo, možda ne ljudima, ali svetu će svakako reći i podelit će ga s njim. Ima li sreće veće od te? Vidite, zrna peska sjedinjena u naše delo više nisu deo pustinje. Ona ih jeste stvorila, ali ih sada prepušta našoj volji. Gledajte. Nagnut nad njihovu građevinu, videh drvene kapije, visoke stražarske kule od peska, stepeništa, balkone, zidina okružena jezerom. Sve je bilo tako stvarno i tako suludo, građeno na mestu koje će svakog trenutka postati pustoš. Jedan veliki morski talas valjao se prema obali. Za nekoliko trenutaka morska voda je prekrila naša stopala, a zatim preplavila jezero oko zamka. Srušila je kapiju, ulazila iz odaje u odaju, natapala zidove i razdvajala ih. Oni su nakratko plutali, a zatim se svaki komad raspršio na mnoštvo peščanih zrnaca. More ih je halapljivo uvlačilo u svoje talase i raznosilo po plavom prostranstvu. Jeste li videli? Reče čovek zadovoljno dok su odlazili zagrljeni. Sada je sve na svome mestu, upravo onako kako smo želeli. Podarili smo svetu svoje delo i on ga je prihvatio. Može li biti veće sreće?
Sada ga natapa na ovim spoznajama i siguran sam da će nam ga jednom vratiti, nenadano, kada oseti da nam je potrebno, tako promenjeno. Lako ćemo ga prepoznati, jer će biti razdragano i bezvremeno živo, kao i naš dar, delo vatre i zemlje. Ja, bravo! Evo imaš publiku ovdje, samo da znaš. Nečem baš najbolje, ali... Imao si publiku i aplauz od nas četvora ovdje u studiju, jer imamo, gosti su nam upravo stigli, tako da si, da si imao malu promociju, u stvari, eto, večeras je, ništa nije slučajno, kako to inače biva u Radio Krugu, uvek bude promocija svih stvari, premijerno smo predstavili u Švajcarskoj priči iz ogledala, je li tako? I ja ću se stvarno radovati ako u ovoj godini uspemo da napravimo neka druženja, kako u Srbiji, tako u Švajcarskoj, a ko zna možda i u Mađarskoj, šta nam teško, je li tako? Pa ići ćemo ka tome. Svakako, Violeta, ti imaš, naravno i Tanja sa tobom, imate otvoren poziv. Jednom, čini mi se, ako se dobro sećam, za malo što nismo to realizali. Znam. Ali, Bože moj, evo, koliko vidim na Facebooku i tvoj književni opus se uvećava ubrzano, ako Bog da i meni će izaći zbirka i sa ovim i sa nekim drugim pričama za publiku koja nije u Crnoj Gori, s obzirom da je ova knjiga što se nas tiče zarobljena trenutno dole, yes. Pa sam došao na ideju da za sve ostale čitaoce da ponovim ove priče u jednom novom izdanju i da im dodam još neki da objavim ove godine, pa se nadam eto, možda se i tim povodom negde vidimo. Bilo bi jako lepo, inače znam da si uvek zauzet predavanje na fakultetu, takođe si zaista jako angažovan i u nedeljnim novinama gde si urednik, jel tako? Svojevremeno si imao emisiju na mađarskoj televiziji na srpskom jeziku, ja mislim da to i dan danas postoji, jel tako? Postoji, postoji srpski ekran, da. Zaista si se bavio našim ljudima u dalekom svetu i gledao da ih predstaviš na najbolji mogući način i vrlo često su pisci iz rasejanja regiona iz Srbije dolazili upravo na te manifestacije koje si ti organizovao i svi se hvale, tako da ja nemam druge nego da se zaputim pravac Budapest, ili tako, zajedno s Tanjom i sa ostalim drugarima i da napravimo ono druženje o kojem smo pričali. Dragane, znam da je pandemija u jeku i kod vas, ali eto, tu smo da planiramo šta je nakon ove knjige na redu. Pa eto kažem, kada je književno stvar ono što u pitanju, pretpostavljam da na to pre svega misliš. Pa dobro, dakle, i na to i sve ostalo u vezi kulture. Da. Priče se nižu, dakle, odlučio sam definitivno da s proleća izađe ta knjiga, ali poznavajući sebe nikako da stavim onu konačnu tačku, tako da su do poslednjeg trenutka da se nešto dodaje i delimično i oduzima, ali više dodaje. Tako da eto, do proleća sam oko toga najviše preokupiran. Što se srpskih nedeljnih novina tiče, one naravno redovno izlaze, hvala Bogu, 52 broja godišnje izdamo svake nedelje, svakog petka čitaoci dobijaju naš list, ima nas i na Facebooku i na internetu, dakle možemo i a i na Radio Krugu, Bože moj, često podelimo svaku novost. Da, hvala lepo za to, zaista to je za nas velika stvar da se Ivan Mađarske o srpskoj zajednici čuje, pre svega putem Facebooka, putem vašeg profila koji je, vidim, aktivan svakog dana, pa nekoliko informacija se tamo pojavi. Trudimo i time se dokazujete da ste zapravo spona, kao što sam i ranije govorio, u svakoj prilici zaista to kažem, zato što je to evidentno da ste vi ne samo informativna redakcija, već ste i svojevrsna spona svih nas u dijaspori, da čujemo jedni od drugima, da saznamo uopće da postojimo, da postoji i oni drugi koji nas možda interesuju. Tako da se iz tog vašeg, da kažem, misionarskog rada, koliko se sećam, se izrodilo više kontakata i to plodonosnih koji dan danas žive i koji su se izrodili u neke dugoročne projekte.
Nama je u stvari to i misija i uvijek nam je srce ovoliko što kažu kada čujemo da su ljudi koji su se susreli u ovom krugu izgradili mostove. Zato smo i pronašli naše kolege u Makedoniji, Radio Most, verovatno si čuo, pa eto, ko zna, možda sljedeće uključenje bude tamo. Ovo je možda prozivka Bobana Jovanovića da nas čuje i da upravo možda napravite neku divnu saradnju sa makedonskim radijom. To jest, u stvari, taj se radio zove Balkanski radio, tako da nas isto tako promrežava, sakuplja, a moramo da se čuvamo i da se družimo i da nam bude dobro, jer smo svedoci u ovim vremenima, se svašta nešto događa i ako se mi ne držimo zajedno, nema tu ni mostova, ni krugova. Zato nam je drago da svi vi postojite. Gago, 30 minut. Ma mi bi ovako mogli dve emisije, ali tako. Mnogo pozdrava svim drugarima u Mađarskoj. Tebi želimo naravno od srca samo najbolje i da ostaneš na nama, jer sljedeća pesma će ti se jako svideti, znam te. I šta da ti kažem? Samo da nam budeš dobro, jer nisi ti nama bilo ko. To znaš. Kako da ne, evo još jednog naslova, nisam ga ja dao do duše, ali je sjajan naslov, nisi ti meni bilo ko. Zaista tu rečenicu izgovaramo u najintimnijim nekim trenucima i osobama koje su nam posebno drage, tako da tebi su čitaoci, znam, veoma dragi, naravno to se vidi na osnovu svih tvojih akcija i onoga što preduzimaš. Tako da se ja osjećam počastovanim što sam zaista i ovdje tvoj gost, a i tvoj čitalac, s obzirom da imam sve tvoje knjige. Pa dobro da ti kažem nešto. Sad će ljudi opet ono, privatizovanje, brate, ne krijemo, mi kad nekog volimo tebe, volimo javne tajne i volimo da čitamo tvoje tekstove. Piši, stvaraj i budi nam dobro. Veliki pozdrav za Budimpeštu i tebe i do slušanja, druženje. Hvala Violeta, evo ja tebi također pozdravljam Tanju i sve saradnike naše radiostanice i sve naše sunarodnike koji nas sada slušaju, od kojih mnogi poznajem također, fino smo se družili u Cirihu dva puta. Pa eto, sve najbolje vam želim u ovoj godini i do nekog sljedećeg susreta, veliki pozdrav. Slušamo Stinga i Shape of My Heart. Tvoje pesmo. Ćao! Uvijek je lepo čuti našeg Dragana Jakovljevića, veliki sam obožavac njegovog dela i ne samo ja, jel tako Tanja, nekako naravno, svi volimo Gaginu pisanu reč, slušamo Stinga. Vi slušate Radio Krug. Tako je, sećate se, pre par nedelja ugostili smo Lena Lazića koji nam je govorio o lepoti njegovog kraja. Narodnoj nošnji koja je preko jednog veka u njegovom fundusu i knjizi koja treba da ugleda svetlost dana. Monografiju o narodnoj nošnji svoga kraja Kobišnice Len je radio sa vrhunskim stručnjacima. Tada smo rekli, kada knjiga izađe, da bude prvi da budemo mi prvi u stvari koji ćemo predstaviti to delo. I evo, knjiga još miriše na štampu, a Len je ispunio obećanje i došao nam sa prvim primjerkom monografije. Ali da se podsjetimo, ipak ko je Lejan Lazić? Rođen je u Zaječaru, nakon osnovne škole koju pohađa u Kobišnici, krenuo je u medicinsku školu u Zaječaru. Dalje školovanje nastavlja na medicinskom fakultetu u Kragujevcu. Ljubav prema folkloru još od malih nogu odvela ga je u razna kulturno-umetnička društva, kao što je Voja Čorić u Kobišnici, Kuda Brašević u Kragujevcu. Vrlo brzo postaje istaknuti igrač i pevač folklora. Od tada njegovo zanimanje za lepotu narodne nošnje i svega što je vezano za nju ne prestaje i on počinje time ozbiljno da se bavi na Fakultetu muzičkih umetnosti. 90. godina ga životni put dovodi u Švajcarsku u Kudu Kolobaden, nastavlja sa bavljenjem folklora, nakon toga su se ređali i ostali ansambli, sve do 2011. godine kada se povlači sa bine. Međutim, interesovanje za lepotu i simboliku nošnje i njenog stvaranja tek tada još više se produbljuje. Pohađa školu starih sanata, etnoriznica na Braču, a u organizaciji posudionice i radionice narodnih nošnji iz Zagreba. Specijalizovao se za izradu tradicionalnog nakita, tehniku ukrašavanja i izradu narodne nošnje. Nedavno je odlučio da lepotu narodne nošnje, kao što smo rekli, stavi u monografiju koja se nalazi večeras u kanalu K u Radio Krugu premijerno. Dva sina ima, Matiju i Luku, supraga Andreja mu je velika podrška. Naši su narodnici, o njemu govore sa velikim poštovanjem i o svemu ovome, monografiji, nošnji i očuvanju kulturne baštine odmah
posle muzike. Razgovaramo sa Leanom Lasićem. Iz kruga o krugu u krug sa Tanjom i Violetom. Radio Krug, Kanal K, Švajcarska. I jao, ljudi moji, šta ste vas dvojica meni večeras uradili? To je bila sprka, sad mogu da kažem o čemu se radi, Tanja. Vi ste primetili da sam ja večeras i mucala, sam bila nervozna. Zašto? Javlja se nama Lean, koliko je bilo Leane sati? Pa ne znam, bilo je negde oko 5 sati. Kaže, udes, ne možemo da dođemo. Noge si mi odsekao, ja sam pomislila, najgori scenarij u glavi sam napravila. Dobro je, nije, mislim, nadamo se da ništa nije se desilo, vama se ništa nije desilo, što najbitnije. I miriše nam čitav studio na prvu knjigu. Prvi primjerak knjige, monografija, Kobišnica, pa nema, ovo je zaslužilo sve. Veliki aplauz, jer ovo je prva prvina. Hvala puno. I drago mi je što si obećao, ispunio obećanje da se prvo kod nas promoviše. Kad sam videla kako knjiga izgleda, ja sam očekivala ovako nešto. Kako je tebi bilo kad su ti dali prvi primjerak ruku? Pa vidite ovako, ja sam imao jedan primjerak koji je bio onako sličan ovome, međutim ovo je već... Ona je bila radna verzija. Ona je radna verzija bila, čisto da vidimo kako bi to izgledalo ovako u štampi. Međutim, ovo je sad onako bolji kvalitet i papira i slika, da to je sad ovako baš urađeno kako treba. A znaš čemu se ja radujem? Ja se radujem što je neko od naših sunarodnika ovde došao na tu ideju. Mislim, pročitala sam onako zbunjeno i sa u stresu tvoju biografiju ponovo ljudima koji te i te kako dobro poznaju na ovim prostorima. Ova knjiga treba da bude u biblioteci svakog našeg čoveka, a verujem da će ovo vrlo brzo završiti i na katedri u branši koja čuva kulturnu baštinu, tako? I ja se nadam, pošto sam potrudio sam se u ovoj knjizi da uradim sve one nedostatke koje su ljudi, ne znam, na neki način nisu videli kako to treba da izgleda. Onda sam u toj knjizi sve objasnio od početka do kraja kako se oblači, šta ima dosta slika, tako da je to sad onako jedan pun pogodak. Pa jako je bitno da se prenese znanje na buduća pokolenja, kao što smo i mi učili, ti na katedri neko iz porodice, a kako situacija stoji u današnje vreme, sve manje i manje se obraća pažnja na bitnost kulture čuvanja. Jeste. A ti si u ovoj knjizi prvo to objasnio samom knjigom, a da ne govorimo da nošnje, kao što smo prošli put pričali, nije samo, eto, obukao sam i gotovo, nego je to ime, prezime, statusni simbol i svaki simbol šarica na tome i predstavlja svoju priču. Tako je. I sve si tu stavio u knjigu. Sve je tu objašnjeno od svakog primjerka, znači sve što god se oblačilo, kad se oblačilo, znači sve ima lepo opisano. Neki ljudi su već, imaju tu knjigu, ja sam im uzeli su od mene, tako da počeli su da čitaju, pročitali su je i onda su mi rekli, kaže, mislim, pričamo ljudima koji su iz tog kraja, iz sela, već su dobili tu knjigu i onda su oni rekli, kaže, vidi, kaže, ovo, kaže, neke stvari smo i mi zaboravili, kaže, ti si bukvalno sve otrgao od zaborava. Znači, lepo si objasnio, tako da, eto, ja se nadam da će u ovoj knjizi svako moći da pronađe ono što mu treba za dalje rad u folklornim društvima i ne znam, sutradan možda i na fakultetu. Jako je lep deo sa starim fotografijama. Je to tvoja lična kolekcija ili... Ne, ovo nije lična kolekcija, ovo su stare fotografije koje sam ja skupljao na terenu u selu. Ljudi su mi pozemljivali fotografije, ja sam to skenirao, sačuvao. Sada nisam u knjizi pisao čije su to fotografije zbog eto čisto zbog lične privatnosti, ali generalno su mi ljudi dali mogućnost da i te fotografije uvrstim u ovu knjigu. Što je divno, da bi se napravila, na primjer, neko poređenje kako je nekada bilo i kakve su sada nošnje. Znači da je to bukvalno jedan prema jedan. Da pomenemo izdavačku kuću sa kojom si radio i ljude koji su takođe učestvovali u knjizi. Da, izdavačka kuća je Zapis iz Beograda, a štampu je radio Ivalex iz Beograda. Saradnici koji su radili sa mnom na novoj knjizi, to smo
To je Ivan Terzić i ja. Zajedno smo radili na, kao autori. On je više kao bio, ajde da kažemo, pošto je on etnolog, onda je on bio moj, ajde, supervizor. Jeste. Jer mi je ipak bilo bitno da, da neko stoji iza cele te priče. Kako da ne? Da neko kaže da je to tako. Mislim, ja znam da jeste to tako, ali eto, čisto opet sam želio da neko bude opet tu koje je završio tu školu, fakultet. Studijske fotografije radio Slobodan Bugarčić, ambientalne fotografije koje se nalaze u knjizi je radio Petar Dešić, prevod na engleskom je radila Tijana Tularčević, onda lekturu i korekciju je radio Vladimir Milojević i dizajn knjige koje je kompletnu knjigu osmislila, to je Bojana Đuričić. Divno je urađeno, zaista ljudi veliki ste posao uradili i meni je izuzetna čast i radost nama svima iz Radio Kruga što si pristao na predlog da Radio Krug u saradnji sa Kolo Baden, Kut Kolo Baden, predstavimo knjigu već 22. januara u prostorijama Kuda Kolo Baden u Neuenhofu od 17 časova. Tako je. I što ćemo, bez obzira, sve je u ovom sad, da kažem, fazonu, eto, ako malo da se našalimo. Korona fazonu, znači bez certifikata i bez maski nema druženja, tako ali je. Kultura nikad nije poklekla, ali neće ni ovog puta, idemo dalje i ne treba da se savijemo ispred ničega. Pored tebe će u programu učestovati i naša draga Božica Boba Nedeljković, vokalna solistkinja koja već dva CD-a ima sa vlaškim pesmama koje se vrte na RTS-u. Pozdrav našoj Božici i Bobi. Pozdrav i raduje me što je prihvatila. Ja sam presrećna bila. Nekako bi to išlo, se godinama. Znamo se godinama, prijatelji smo, tako da mi je jako, jako drago što će biti ona prisutna da uveliča eto našu promociju. A pored Božice Bobe Nedeljković nastupit će i naš slavni virtuoz na harmonici Duško Petrović. Pozdrav našem Dušku. Nekako pozdrav. Njih dvoje su sjajna kombinacija. Da. Takođe u programu će govoriti i Karlo Đurić, predsjednik Kuda Kolo Baden, koga takođe pozdravljamo. I ja se mnogo radujem toj promociji. Nekako da početku godine da imamo nešto lepo. Nešto, tako da je. Počnemo. Da, da. Iz kruga u krugu u krug. Ti si nam večeras do ovih gosta. Da, tu je moj drugar, prijatelj, Igor Jovanović. Igor, dobroveče. Dobro nam došao. Hvala, bolje vas našao. Igor isto igra u folkloru, ima veze sa ovim? Ne. Ali je podrška. Podrška uvijek. A podrška danas zlata vredi što znamo o čemu pričamo, je li tako? Tu si 22. takođe, je li da? Nažalost, neću biti tu. Jao, zašto? Idem u Srbiju. Jao, jel mogu ja s tobom pa se vratim? Može. Pretpostavljam da će knjiga se vratiti sa temi, mada bi ja stvarno volio da odem za Srbiju odmah sada, nema veze. U svakom slučaju, jel da? A i Tanja isto. Svi bi mi sad. Gde se knjiga promoviše u Srbiji? U Srbiji još uvek nemam tačnu lokaciju ili tačan datum kad će biti promocija, baš iz tog razloga što, što je korona sada u pitanju i što jednostavno ne mogu ništa da zakažem i da odradim to odavde, ali će to biti najverovatnije tamo pred Uskrs ili da kažemo negde u aprilu mesecu, pretpostavljam da kad se ovo sve smiri, da ću tada uraditi to u Beogradu, najverovatnije. A u svom kraju, Kobišnici? U Kobišnici, pa možda u muzeju u Negotinu će biti isto jedna mala promocija za naše ljude, da kažem, iz Kobišnice ili za sve to ljude iz istočne Srbije će biti u Negotinu. Tu ću raditi u muzeju najverovatnije, pošto mi je prijateljica Ema, kustos muzeja, pa pošto zna da radim na tom projektu, onda mi ona i sama ponudila da budem tamo da napravim promociju u muzeju. Eto, pa nam možda srati kolega iz Frankfurta,
pozdrav Zoranu Vicelareviću, pa se okupi dijaspora u malo. Može. Ljudi, mnogo se radujem, ponovit ćemo još jedan put, 22. januara od 17 časova u prostorijama Kuda Kola Baden. Da kažem, koja je to beš adresa? Neuenhof, to je u Neuenhofu, Industriestrasse 7. A imate i na oficijalnoj stranici. Međutim, da. Šta sam htjela da kažem, jako važno, od večeras će biti to sve naznačeno na flyeru, tako da ćete moći svi da vidite, pa delite i dođete. Broj mora biti ograničen, ali će biti snimljeno, kao i tako sve što radimo u Radio Krugu. Ništa bez tanjenog objektiva, tehnika, ne sve, da zakaže. Tu smo. Tako da se radujem. Do tada, tebi želimo srećan put. Hvala ti što si večeras bio sa nama. Hvala tebi, Leane, što si ipak uspio da stigneš na vreme, 49. minuta. Šta da ti kažem? Prodisala sam kad sam vas videla. I da se ovakve knjige što više pišu, da i neka buduća generacija ima o čemu da priča svojim unucima, kao što će tvoje deca imati. Samo hoću da napomenem da je knjiga napisana na srpskom jeziku i na engleskom jeziku, mm-hmm. tako da mogu da čitaju i stranci. Eto, to je nešto što sam ja mislim, želeo da to uradim dvojezično, da ne bi bilo samo ograničeno, da samo mogu ljudi iz Srbije to da kupuju, nego da... Ovo je odlično što si uradio, to je malo pre pomenuo i Dragan Jakovljić, inače profesor srpskog jezika na fakultetu u Mađarskoj. I svaka knjiga i treba da se prevede na 2-3 jezika, tako da je. Se kultura našeg, ne samo jezika, nego svega toga, prenese što dalje. Tako je. Šta smo odabrali, Tanja, večeras da zaključimo priču? Momci, hvala vam mnogo što ste bili večeras ovde i družimo se 22. januara. Da. A sada u duhu svega toga? Ma fakut mu ma frumose jula jula i la. Ma fakut mu ma frumose jula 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 i la jula jula i la. Šuma cnjenki snka se jula jula i la. Kufer langa la feria ste jula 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 i la jula jula i la. Sa vama su Violeta Aleksić i Tanja Radojević. Vi slušate Radio Krug. Kako to zvuči! A mi smo stigli do 52. minuta, vreme za sport, vestima iz korone i vestima iz korone, kako to zvuči. Da. Strašno. Pa da pričamo, a? Pa, nijedne nisu lepe vesti, ali da krenemo od korona, da to skinemo s dnevnog reda. Da. U petak je Ministarstvo zdravlja Švajcarske prijavio 32.150 novih slučajeva korone. U proseku to je za 7 dana 13% više u odnosu na prethodnu nedelju. 2G pravila home office-a, privatno okupljanje ostaju dalje na snazi s tim što je trajanje produženo do 31. marta, a bilo je do 24. januara. Pravila karantina i izolacije smanjena su sa 10 na 5 dana i to pravilo je stupilo na snagu 14. januara. Delimično zatvaranje ostaje opcija ako se situacija u bolnicama naglo pogorša.
Savezno veće može brzo delovati nezavisno od konsultacija i odlučiti o daljim merama kao što su zatvaranje kompanija i objekata ili ograničenja kapaciteta za velike događaje. Pitanje daljih mera ostaje još uvek otvoreno. Na primjer, ukidanje direktne nastave na univerzitetima, kapacitet u oblasti kulturnih akutnih kreveta, obveza za testiranje pre ulaska u zemlju za vakcinisane i oporavljene osobe, prilagođavanje strategije testiranja zbog velikog opterećenja laboratorija i tako dalje. To će se odluka doneti u razgovoru sa kantonima. Inače, u Švajcarskoj je do sada 33% primilo sve tri vakcine, 34,7% dve vakcine i 1,7% jednu vakcinu. Austrijska vlada želi da vakcinacija protiv korone bude obavezna od februara. U Italiji je ta odluka već na snazi, Francuska također od juče pravila za dokaze. Francuska je od juče donela odluku da pravila za dokaz o vakcinaciji u zdravstvenom pasošu ne sme da bude duži od 7 mjeseci. Znači, posle 7 mjeseci, bez obzira što imate dve vakcine, tri vakcine, to vam je... Pa šta ćemo sad svako malo da... Radi se o četvrtoj vakcini koja još uvijek nije u Evropi odobrena ni u jednoj zemlji. Ali trebamo zemlji. Da je imamo. Da, u principu bit će verovatno doneta odluka i o tome. Što se Srbije tiče, u posljednjem 24 časa zabeleženo je 12.559 osoba. Potvrđeno je na Omikron soj preovladava u Srbiji, znači stigao je. A u Srbiji u petak na sednici kriznog štaba doneta odluka o skraćivanju trajanja izolacije sa 10 na 7 dana i da je za primanje treće doze vakcine dovoljno da prođu 3 mjeseca. Ja mislim da se ove malo vesti, kad sve čovjek čuje, nikako se ne znam šta kažem, ali ajde, idemo dalje. Pa nekako, evo, karantin je smanjen skoro u celoj Evropi sa 10 na 7 dana, tako da... Što znači da taj virus, Omikron, je li tako, kraće traje ili šta? Pa ne traje kraće, nego jednostavno je blaža varijanta i manje hospitalizacija ima. Ali se mnogo brže širi. Eto. Ljudi moji, preživit ćemo mi, jel? Ma naravno da hoćem. Sport, svi znamo, jel tako? Pa znamo, eto, svedoci smo odluke od noćas. Nažalost, Novak Đoković je vraćen iz Australije. Na štetu i Novaka, i fanova, i samog sporta, kada je tenis u pitanju, ja mislim, kompletno sporta. Moram da kažem da Australijan Open neće biti ono što je bio, ni ovog puta, ni svih narednih godina. On je važio za happy turnir, sad će biti sad turnir. Ovako, ništa, moram da kažem ono što nam svima leži na srcu, tako je kako je. Meni je drago da se Nole nama vrati kući svoj porodici. Tačno. I ljudima koje ga vole. Žao mi je što se sport meša sa politikom, jer ja mislim da toga ne bi trebalo da bude i ne može niko da me ubedi da ovo nije tako. Mislila sam da ovo ne kažem, ipak moram reći. I znaš kako, svaki čovjek koji u srcu ima ljubavi za celi svet se zove pobednik. Mi imamo takvog pobednika, zove se Novak. Novak Đoković. Upravo tako. I to je to. I mislim da bi trebalo da čujemo opet neku pesmu, je li tako? Vi slušate Radio Krug. 60 minuta o krugu, iz kruga u krug, stigli smo do kraja večerašnjeg kruga. Prijatelji naše emisije su Express Consulting AG, Radio Most, Pomoć prijatelju, Kreativna radionica Balkan, Tesa Press, Udruženje Milutin Milanković, portal www.svajcarska.ch, Srpski kulturni centar Vil, Mondo Kult, Srpsko kulturno društvo, Levačke novine, Udruženje Srpski pisaca, Švajcarske, Kulturno udruženje Cirih, Pozorište Horizont, Galerija Perunov, Helse kulturni centar, Pozorište Minćin, Rok pokret, Kalben, Promotiv,
Frankfurtske vesti, Skud, Vuk Stefanović Karadžić, Kolo Baden, Televizija Srpske dijaspore, Serbi Info, Serbika, Adr Movie Festival i tako dalje. Sljedeće druženje zakazujemo utorak 18. januara u isto vreme na istim talasima. Emisiju realizovali Tanja Radović, Miroslav Dinić, Jovan Arsenijević, Ljiljana Crnić, Dejan Grujić i Violeta Aleksić. Laku noć, narode.